Veliki pozdrav svim mojim YouTube pratiocima. Odavno se nismo videli na mom YouTube kanalu, ali evo, pošto ovom prilikom imam jednu ekskluzivnu priču za vas, jednu tešku priču za vas, koju bi svi trebalo da pogledate, da odslušate, a i tokom razgovora shvatit ćete i o čemu se radi i šta još trebate da uradite. Moje veliko zadovoljstvo je što, evo, specijalno jedan mladi čovjek, momak, koji je prošao Golgotu, ali stvarno Golgotu, životnu. Ja verujem da postoji još takve dece. Naravno, nije da verujem, nego znam da ih ima. Šta više, možda neko je prošao i nešto gore od njega, a neko nešto blaže, ali ni njega život nije mazio uopšte. Razgovaram sa mojim velikim prijateljem i drugom od skora. Nadam se da će naše prijateljstvo potrajati i tekako. On je Meti Kamberi iz Niša, pisac. Meti, zdravo! Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo ovako, mi smo se dogovorili da ćemo da pričamo onako drugarski, neobavezno. Naravno. Kažem, a sam povod je tvoja knjiga, tvoj prvenac, zapravo roman, radi se o romanu Grad bola, koje je izdala izdavačka kuća Nova Poetika, je li tako? Evo ja ću da pokažem ovako kako izgleda knjiga, zapravo roman. Korice sve govore, ne trebam ništa više da vam pričam, ali Meti će ispričati svoju priču. Znači, jednostavno, svoju priču, svoju biografiju, s obzirom da je ovaj roman autobiografski roman i da se radi o tome da od mog prijatelja Metija, od malog prosjeka do velikog ljubitelja književnosti i autora romana. Pa evo, Meti, reci, ko je zapravo Meti Kamberi? Kamberi Meti je jedan mladić koji je dosta temperamentan. Neću reći da je egoističan, ali je dosta pravedan i iskren mladić. Zbog svoje iskrenosti je puno puta ispaštao u životu i zbog toga je i upao u materijalnim neprilikama i zbog toga je živeo kako je već živeo. Tako da, eto, Meti je jedan skroman mladić koji zdravo rezonuje, koji ima u duši agape, koji je poštovan, koji je normalno, eto, mladić, ne znam. Dobro, to je tako. Priča se okrenula, je li tako? Naravno. Hvala Bogu, da kažemo. Sa 12 godina ti završavaš u domu. Pa da, to je jedan najteži period u mom životu. U domu Duško Rajović sam otišao sa 12 godina. Naravno, to je taj period najgori u mom životu. Otišao sam tamo i tamo je bilo sve nepoznato za mene i sve čudno i sve onako kao iz filmova, šta znam. Dobro, to ćemo malo kasnije. A pre odlaska u dom, ti si bio u hraniteljskoj porodici u Nišu, je li tako? Pa ne, pre toga sam bio na ulici, bio sam... Pardon, da, na ulici. Da, bio sam u hraniteljskoj porodici nešto kratko, to nije nešto što je dugo trajalo, jer su sami hranitelji su jako loši ljudi i dosta su halapljivi, oni decu čuvaju samo zbog para, mislim. Ok, ima hranitelja koji se trude da promene unutrašnje aspekte te dece, ali većina njih zna se, to je korist i to je samo materializam, šta znam, samo materijalne stvari i to je to, mislim. Svoje deci kupuju, a tuđoj ne. Da li su tvoji hranitelji bili romskog porekla? Da, romskog porekla su bili, to je ono što znam. Znači oni su živali samo od toga što su, eto, tebe prihvatili kao da te čuvaju, znači da bi imali to pokriće materijalno, tako? Pa šta znam, ja sam bio dete, valjda zbog toga. A oni su imali svoju decu? Pa da, ali zameravam isto takođe i
ljudima koji se bave, socijalnim radnicima. Mislim da su oni stručno obrazovani i ljudi koji posjeduju neko iskustvo i znanje, mislim da oni treba da znaju gde to dete šalju i to. Znate, ipak nije lako da ja sad kao socijalni radnik odvedem dete u hraniteljskoj porodici gde će u hraniteljskoj porodici gde su hranitelji nepismeni pre svega, znate. Ne nepismeni u stručno, nego da kažem stručno i po pitanju vaspitanja dece i to oni su nepismeni, neobrazovani, stručno mislim, ja sam imao tako iskustvo da sam video da oni zapravo malo znaju i da oni svoju decu čak nisu uspeli da usmere, naravno. I da izvedu na put. A kamo je dete sa ulice koje je to prosilo, kralo i koji nema ni mamu ni tatu i ne može takav čovjek čuvati, mislim, decu, naravno. Kako si se ti osjećao u tom trenutku kad si, da kažem, kročio u tu porodicu? To sam jako lepo pisao u svom romanu, ali rado ću podeliti to i sa vama. Dobro, nećemo puno da otkrivamo. Naravno. Tako da, kako sam se osjećao? Bio sam dete. Kako može da se osjeća dete koji nema cilj, koji nema put, kome su putevi zatvoreni, koji ne zna šta će sa sobom, on je dete prosto. Mislim, sad pričam iz ugla, iz ovog mog ugla, sad kao vidim sebe. Šta znam, dete, to je dete, on ne zna gde će, on misli da... Znači ti si bio beznadešan. Nesvestan je, nije svestan kakvi su ljudi, nije svestan gde je bačen i on trpi to, trpi sve, ide u školu pocapan, razumeš, bušne džonove i sve to, on sve to trpi, ponižavanje. Si bio gladan? Pa jesam, bio sam gladan. A šta su radili ti hranitelji? Pa nisu... Oni su trebali da se postaraju da tebi bude bolje, ali tako? Naravno, nisu ni toliko loši bili prema meni. Znate, bili su okej, nisu znali da me vaspitavaju i sve to, ali naučio sam nešto njih, a to je kako ne trebam da vaspitavam sutra svoju djecu i kako ne trebam da se ponašam prema deci i prema nedužnoj djeci. To je, ne prema deci nedužnoj, da ne generalizujem, nego prema svoj djeci, prema ljudima, prema čoveku, znate. Ja nisam neko ko je tamo puno patio, jer meni se usladilo to da ja tumaram ulicama, da eto kradem, da budem takav kakav sam bio kao mali. Meni se to usladilo, znate. A šta ti je bilo bolje? Ja sam bio mali. Ulica ili ta porodica? Pa ulica, pa realno. Zbog čega? Na ulici sam pronalazio svoje drugare koji dele istu priču sa mnom. Koji se nalaze u ovom romanu, ali tako? Pa naravno. To je suština romana, zapravo. Znate, nisam ja daleko od toga nisam išao u školu. Pomenio sam 5 osnovnih škola. Nisam ja daleko od toga da sam imao obrazovanje, bez obzira što sam napisao knjigu. Ja nisam mnogo obrazovan, nisam stručno, ne znam, nisam pročitao brdo knjiga. Ali nikad nije kasno. Ali sam pročitao nešto deblje od novina. To mogu 100% da kažem. Imao sam vremena u domu pa sam se dosta i obrazovao što se toga tiče. Ali hoću da vam kažem da dete sa malo godina ne zna gde je bačen, dete sa 8 godina ne zna kuće, ne zna gde će, on je prosto nedužan i on veruje ljudima, znate, nedužan onako, naivan. Naravno, i to je suština, mislim, ja zameravam, eto, ljudima koji se bave hraniteljstvom, da tako kažem. Oni baš i ne obraćaju pažnju na to, znate, oni su dolazili tamo 2 put godišnje, mislim. Jesi ti bežao od kuće pa otišao na ulicu ili su oni znali gde si ti? Pa ja nisam bio po 2-3 dana kući, mislim. I jesu oni zabrinuli, jesu te tražili? Njemu je toplo kod džepa i to je to, mislim, znaš. Ali ono što hoću da kažem da hranitelj prima za jedno dete 35.000. Od tih 35.000 pripada detetu 15.000. Ne njemu, da lično da, mislim, on je dete. Ali za neke najosnovnije potrebe, to su kao što su školarina, knjige, obuća i to. Oni sve, i džeparac pre svega. A džeparac nikad nisam primio u hraniteljskoj porodici. Znate, ja sam morao... Znači ti nisi od toga ništa video? Pa nikad ništa, ja sam morao da kradem da bih eto imao svoje... Verovatno si imao i neka, evo sad da odemo na tu priču, ulica. Kakav je bio život na ulici? Ne verujem da je bio sladak. Pa to je hleb sa 2 kore. To je hleb sa 2 kore. Na ulici možeš naučiti mnogo toga. Da naučiš eto da se boriš, da srljaš, da se boriš,
da probudiš zveru u sebi i da se boriš i da stekneš puno prijatelja, drugare s kojim ćeš deliš istu sudbinu i s kojim ćeš... To je ulica, znate. Kako ste se družili vi, kao drugari? Kako smo se družili? Kako ste se upoznavali jednostavno? Pa, znate kako, ja sam u suštini delio iste... Ti si sa bratom bio, ali tako? Nisi bio sam? Ja sam sa bratom bio, ali ja sam rano izašao iz Hranjske Porice. Kad sam otišao u domu, ja sam u domu bio vagabunda i onda sam stalno bežao iz doma. Nisam pronašao sebe. I onda sam ja bio i tumarao sa drugovima, razumeš? I svašta smo nešto radili, da kažem, nešto što nije primereno za naše godine. U našim godinama, kada smo bili u domu, mi smo trebali da se igramo, da se družimo, da učimo, da čitamo, mi to nismo radili. Mi smo radili neke druge stvari. A kada sam otišao u domu, onda se sve to promenilo. Ja sam sa 12 okej. Mislim, znao sam da čitam, razume se. Znao sam da čitam, ali to je bilo dislektično i nisam ni sam umeo da skapiram šta čitam, razumeš. Razume se, kad nešto pročitaš, trebaš i da znaš šta čitaš. Znači, nije suština samo čitanje, suština je i percepcija, da ti shvatiš šta čitaš. Tako da, nisam je to, eto, bio sam dosta problematičan, ali eto, kasnije sam shvatio... A bilo straha na ulici? Znate kako, zapravo ja sam sve svoje strahove koje sam imao što se tiče mraka kao klinac, ja sam se dosta plašio mraka, ali sam te strahove, na ulici nemam više straha što se tiče mraka. A kako ste to prebrodio? Pa to je malo smiješno. Jel postoji to neki recept? Pa nema recepta, samo da eto, to je mrak i moraš sam si, ako, mislim, samo zdrav rezon. Ja sam kao mali, eto, plašio sam se mraka i onda sam na ulici, razumiješ, i moram samo mrak, šta ćeš, i tako sam, nema ništa u mraku i tako sam, eto, terao sebe da te svoje strahove izbijem iz sebe i da... A u to vreme, dok si bio na ulici, jesi pomišljao na svoje biološke roditelje? Pa i ne baš, znate, ja imam majku koja je jako stara žena, oca ne poznajem, i nemam potrebu da je to, ne patim za tim, ja sam neko ko ne pati za tim što je sve prošlo. Da, zato što si veoma rano odrastao. Ja nisam ovdje došao da se žalim, već da mojim gledalcima da nauče nešto ove priče, jer eto, i samim tim će naučiti puno ako pročitaju knjigu, dakle. Ja se nisam patio za roditeljima nikad. Znate, mislim, okej, u nekom trenutku da, ali posle kao klinac kada si stalno diskriminisan i kada stalno, eto, imaš te neke uvrede od stranog vršnjaka, onda googlaš na to, znaš, onda te bole uši za to, znaš, i onda sve to prođe vremenom. I eto, drago mi da sam kao dete već to prebrodio, nemam kompleksa, ne patim zbog svoje boje kože, nemam tih problema. Stidio sam se svog imena i prezimena kada sam bio mali, stidio sam se svoje boje kože, stidio sam se što sam išao pocepan i sve to. Ali sam kasnije shvatio da je suština zapravo ono u čoveku, znate, da nije važno koje si boje kože, zapravo suština je boja kože puka forma, suština je ono u čoveku. Ono u čoveku suština i to je jako važno i to ljudi ne trebaju da zaborave, to je jako važno. Da. A u kakvim si odnosima sada sa majkom? Pošto kažeš da u tim trenucima nije te zanimala tvoja porodica. Da. Niti si razmišljao o njim. Da, moja majka je još uvek, eto, moja majka je žena koja je, da kažem, nepismena i, da kažem, niže inteligencije, neobrazovana je i ja je oslobođam krivice, oslobođam svoje roditelje krivice, oslobođam sve moje neprijatelje, sve moje ljude koji su me sputavali, oslobađam ih krivice da su mi bilo što učinili, oni su mi samo bili buru leđa i hvala im. A što se moje majke tiče, ona je jako stara žena, eto, svakoj od sekundarne sirovine živi od od socijalne pomoći, skromno živi, skromna žena, nema ništa, sve bi ti dala. Takav je čovek. A što se moje majke tiče, ona ne zna ona zna da sam napisao roman, ali ne zna kakav je to uspeh za mene, mada to još uvek nije uspeh za mene, jer još uvek tu treba da knjiga dođe do čitalačke publike ali trebalo bi, i da urodi plodom. Izvini što te prekidam, možda bi tvojoj majci, ako ne ti, neko da joj pročita baš ovaj roman.
Jesi razmišljao o tome? Pa jesam, ali... Pošto ona, kažeš, ne zna da čita, ali jednostavno neko, pretpostavljam da ima, da njoj pročita, znači, šta ovde sadrži ovaj roman, kako je njeno dete vodilo život. Znate kako, ja sam pokušao, moja majica, ona to ne razume, ona srpski jedva govori, razumeš, i ono, zna minimalno, mislim, nema tu truda, to je samo uzaludno rasipanje energije, nema tu truda. Ona je svesna, videla je bose noge, mislim da konta šta je u pitanju, ali ne znam da čita i mislim da bih samo energiju prosipao. Kažeš da ne priča dobro srpski, koji jezik priča? Pa romski. Pa jel možeš ti ovu knjigu da je nekako prevede neko ili prepriča na romskom? Ja sam ne znam baš onako... A ti ne znaš romski? Znam, ali minimalno, zato što ja nisam, asimilirao sam se u srpskoj kulturi, nisam bio u situaciji da eto, budem sa svojim narodom, živeo sam u domu mlene i tamo sam postao ono što sam sada, a to je, eto, pisac, da kažem. Naravno, ti ćeš tek da pišeš, ja to znam. Pa naravno. Ali imamo da pričamo još nešto vezano za ulicu, što je tebi ovako ostavilo možda neki dubok trag, možda u duši, možda bilo lepo, bilo ružno. Pa znate kako, ima naravno da ima. A ti si naravno napisao to ovde, ali kažem, nećemo puno da otkrivamo. Sve pišu u mom romanu, neću puno otkrivati. Ja kao dete, ja sam puno volao, ja sam volao to ulici, bez obzira što sam ja trčkarao bos po užarenom betonu, kako je onako sunce pržilo beton, razumeš, ja bos trčkaram i noge mi prži sunce, znaš, i sve to. I to je sve, ali dete, ja sam volao ulice, ja sam to volao da radim. To prosto uđe u krv. Dobro, to ti je bio način života. Pa naravno, nisam znao za bolje. Da mi je, znate, i meni je to bilo okej. Meni je to bilo okej da priđem nekom, potržim pare, nekom mi kupi da jedem. Ako nisam gladan, ja to bacim u kantu jer mi nisu dali pare i to je to. A zbog čega baciš u kantu? Koje to nisam gladan, nije mi dala pare, iznerviram se i ono, znaš. Sećam se toga, sećam se te neke situacije. Čak sam bio, što sam pisao u svom romanu, dosta sam puta bio pretučen od strana nekih ljudi. Kojih? Pa nemam pojma, ja sam bio detalica, ali pamtim batine, razumeš? Pamtim batine koje sam popio ispred kafane od strane jednog konobara davne 2008. čini mi se, ne znam sad tačno. U stalom ima, u knjizi piše, ne bih da im otkrivam previše, ali hoću vam kažem da nije bilo lako, ali takođe ulica donese mnogo što šta. Eto, te neke ulične kodekse što se tiče poštovanja, da poštuješ starije, da trčiš po vodu, ako, znaš, kada si na košarci možda trčiš po starijima po vodu, pa nema tu, znaš, a onda dobiješ ćušku. Drugo, moraš da poštuješ starije, moraš da, šta znam, ulica je čudo jedno. Ako imaš materijala u sebi, ulica će od tebe napraviti čoveka koji može da promeni nešto u društvu. Ili osetio ulicu, beton, spavanje, znate, spavanje bez praznih creva, tumaranje, hladnoća, loše društvo, nemoral, pušenje trava i ostalo. Znate, ali ako nemaš materijala u sebi, a ti si na ulici, onda te pojede mrak. To je neko moje mišljenje, ne znači da sam u pravu. Dobro, naravno ja preporučujem, naravno posjećamo i reći da svi zainteresovani kupe ovu knjigu, jer ovu knjigu stvarno treba imati. Nego da se vratimo mi malo na početak, ono kad si mi rekao kada si otišao u dom, da si jednostavno bio kao u nekom vakum prostoru, nisi znao ni gde si, ni šta si, ni zašto si ti tamo. Kako je to bilo? Si bio uplašen, nesi bio zbunjen? Pa jesam, pa naravno sam bio zbunjen. Znate kako, ja sam centar socijalni rad, tačnije jedan čovjek iz centra, on mi je rekao kao meti, ajde kao sinko, kao uđi gore, znaš, kao idem u dom, dole ispred doma ima klupice. Ja sam se privezao za tu, zagrlio sam tu klupicu i nisam tao da pustim. I ono sam znao i ono mi... Je li to bio strah ili? Pa strah od nepoznatog, znate. Jesi hteo da uđeš unutra ili ne? Strah od nepoznatog, ne znam šta me čeka unutra. Nisi želeo da uđeš? Pa nisam znao šta me čeka unutra, strah od nepoznatog. Prosto, eto. Dobro, to je normalno. Pa naravno, i eto, ali taj voditelj slučaj moj, što me vodio skoro, do nedavno, on je perfektan, ja sam vidio u njemu Boga. On mi je dosta puno puta pomogao, video je potencijal
u meni koji nije mali, pomogao mi je puno, takođe i vaspitačica Emilija Đurović. Hoću vam kažem da sam ja stegao tu klupicu, nisam to da idem. I onda sam se pitao, on mi kaže kao, ajde, kao moraš bolje nego da pozovem policiju. Onda sam skontao da ja, zapravo da je to, mislio sam da je to posljedna slamka spasa, ali nije. Ja sam prosto, eto, pustio sam to i predao se sistemu, razumeš, i gotovo. Odlučio sam, ušao sam ali nije to, tamo su dece koje dele istu sudbinu sa mnom, razumeš. I kako je bilo kad si ušao unutra? Pa šta znam, bilo je čudno, ušao sam sa crnim džakovima, tu su mi bile neke stvari, u prihvatilištu sam nešto kratko bio i onda sam, eto, počeo da bežim, počeo sam ovo, počeo sam ono, bio sam dosta problematičan, ali naravno nisam tamo jedini koji eto. Jesi tamo brzo stekao prijatelji? Znate kako? I zapravo kako se na takvim mestima stiču prijatelji? Prosto tamo u domu nekad moraš da imaš nekog prijatelja. Osuđen si da ti meni budeš prijatelj. Jer moramo naći zajednički jezik i da se družimo, da nam bude lakše. A šta ukoliko se ne slažete? Pa ništa, šta. Ne slažemo se, to je to. Ali u većinu slučaja, većina domaca se složi uvek i čuvaju pojedinačno. Ali ima različitih priča, nisam jedini koji ovako priču deli. Imaš i razne priče i to su moji drugari, mi smo porodica. Pa nema tu šta. Jesi dan danas možda viđaš? Naravno, viđam se sa njima, ali pošto sad imam puno posla, pa i ne stižem baš. I kad se dešava taj preokret u tvojom životu da ti jednostavno više ne živiš tim takvim životom, pošto kažeš da si iz doma čak i bežao? Pa jesam, bežao sam. Šta se desilo kod tebe u tvojom životu? Šta je to? Zanimljiva je priča zato što ima nešto što je jako čudno i što je meni zapravo čudno. Kad sam ja bio mali, kad sam imao 8 godina, mene je Emilija Đurović, vaspitačica iz doma Duško Radović, srela, izašla iz kafane sa svojim partnerom i videla kako prosim. I ona meni kao rekla, pitala me kako se zoveš. Ja se toga ne sećam, ali ona se seća. Pitala me kako se zoveš, ja sam rekao Meti. I ja sam pitao da mi ona kaže ime, ona mi nije rekla. Tako i knjiga i počinje, zato preporučujem roman. I kasnije ona meni bude vaspitačica u domu. Igrom slučaja ona meni bude vaspitačica u domu, zato je i knjiga. A te prepoznala? Naravno prepoznala me i onda eto, to je ta neka, mi se još uvijek viđamo, družimo s porodicom, deo sam njene porodice, tako da, i nešto što moram da vam kažem, da ne propustim u ovoj emisiji, kada sam ja izašao iz doma, izvinite ovo što predskačem. Slobodno. Kada sam ja izašao iz doma, ja nisam imao gde. Ja sam prodao sve svoje knjige koje sam imao, što sam čitao. Da, ti iščitao tamo. I sve knjige koje su me, eto, obrazovali, da kažem, ja sam morao da prodam za 20 € da bi se prehranio. I među tim... A ti žao zbog toga? Naravno, ja sam bio prvi jedan da vidim te knjige, da mogu da kupim. A čovjek je prodao. Jako mi je žao što Tetema mi je dala jednu knjigu Prisluškivanje Zorana Ćirića sa potpisom koja je bila potpisana sa posvetom u vreme rata 99. Bogdan Đurović, to je njegova knjiga. Ja sam tu knjigu, eto, nenamjerno prodao i jako mi je žao zbog toga što sam, eto, prodao njegovu knjigu, ali ja sam morao prodati da bi se prehranio. Ja sam za 20 € prodao 20-30 knjiga. A kako si dolazio do tih knjiga? I pitao sam tog čoveka pre neki dan da mi vrati tu knjigu, da mu platim. I meni ta knjiga jako znači, tako ako neko zna za tu knjigu, Zoran Ćirić, Prisluškivanje s posvetom, da mi vrati, da se javi meni. Eto, slobodno može da se javi na moj kanal. Tako da... Jako mi je krivo što sam morao da prodam knjige da bih se prehranio, ali rekao sam sebi, da ih teglim sa sobom, jebi ga. Znaš, ali kako si dolazio do tih knjiga? Kako si ih nalazio? Pa većina knjiga, znaš, uzmem, pošto nisam imao para da kupam knjige. Mada i u domu ima biblioteka, ali većina knjiga su znaš, nisu toliko. Pa Tetema mi je donosila knjige koje sam ja hteo. Šta znam, drugo, postoji biblioteka, puno sam puta i ukrao par knjiga. Šta znam, ko nije ukrao knjigu, taj nikad nije čitao. Tako da... Da, ima istine. Da. A i koja ti je knjiga ovako najdraža? Pa ne mogu ja sad odvojim posebnog pisca. Ima tu više što se tiče literature. Nisam čitao puno klasiku što se tiče Dostojevskog i to, zato što to puno umara i ja sam dohvatio sam se za granu koja je dosta visoka. Ja sam morao onda da uzmem nešto da pročitam što će da mi znači u životu. Kao na primjer Antoni Demelo Buđenje, Damari, Put ljubavi, onda Herman Hesse, Stepčki Vuk, pa onda
Erich Maria Remarque, Triumfalna kapija, Triratna druga, Nebo nema miljenike, šta znam, Noć u Lisabonu, znaš. Onda ima Lovac na zmajeve, 1000 čudnih sunaca, to su sve dobre knjige, to su sve knjige koje ja preporučujem. I Grad Bola, naravno. Znači, to su sve, znaš, to su sve knjige koje su meni pomogle da se izdignem sa socijalnog patosa što se toga tiče. I drago mi je, naravno, nisam ja brdo knjige pročitao, ja sam samo, imao materijala previše u sebi, mislim, bio sam pun toga i ja sam napisao roman za 8 mjeseci, bilo je puno teško, a radio sam na građevini i gradio hotel. I skontao sam zapravo da je teže napisati knjigu nego sagraditi hotel. Pogotovo ako je ta priča autobiografija. Ako je biografija, onda je mnogo teško, još ako je pisac imao težak život. Ja sam, dok sam bio u domu, ja sam morao češće kod majke da idem, da vidim kako ona živi siromašno, da bih ja opisao, da bih ja iznao te unutrašnje porive na papiru. Ja sam bukvalno, znate, kao Srpski Ivo, ko on je bio samoubica, razumeš? Tako ja u tom trenutku, ja sam samog sebe morao da se stisnem i da osetim to ponovo da bih ja opisao, tako da to je sve moje, to je moje sve, što sam. A kako si došao na ideju da napišeš roman? Prosto skontao sam da imam dobru priču, Ti nije neko preporučio? Ne, nikad, sve sam, ja sam uvijek pisao dobre sastave u školi, samo što nisam bio literalno, stručno obrazovan. Dobro. Pa sam se privatio knjige, plašio sam se na pomislu da ja počnem da pišem knjigu, zato što je to velika stvar i jako ozbiljno. Veliki zalogaj. Naravno, veliko, nisam verovao, znaš. I onda sam jednog dana rekao, ok, počet ću da pišem knjigu, imam dobru priču, uveliko sam obrađivao delove, vaspitači mi nisu verovali, ja onako pišem do kasno, 2, 3, 5, nebitno, on mi kaže, ajde ustani, ne pišeš seminarski, mislim, seminarski knjigu poređu, znate, roman i seminarski. A dobro, možda oni nisu znali što ti pišeš. Pa ne znam, i pozdrav, eto njima ko gledaju. Skroz je, znate, oni mi nisu verovali, ali obični ljudi ne mogu da veruju tako nešto. Samo će čudni i veliki ljudi podržavati, i verovati u čuda. Mene je moja milija podržavala, ali oni nisu. Obični ljudi ne mogu da svare da to može da se uradi. Tako da ne zameram, oslobađam. To je ona priča Sid gladnom ne veruje, je li tako? Pa Sid, znate kako, to je istina, Sid gladnom ne veruje, to je istina. Hoću da kažem da oni mi nisu verovali, ja sam se puno trudio, čak su neko vreme dolazili, kao, ti pišeš knjigu, ti ne ustaješ za dolupčak, ne ideš u školu, razumeš, zato treba posvećenost, A ko ti je to pričao? Pa nebitno, ne bih da pominjem. Mislim, prijatelji ili... Vaspitači. A vaspitači, da, nećemo da pominjemo, naravno. Znači, oni su bili ti. Pa da, ja sam samo krenuo, ja ga pitam, jel ti govoriš o svojim osobinama, šta, i nastavim da obrađujem teme za moj roman koji sad držiš u rukama, razumeš? Znači, ti, bukvalno, koliko si me shvatio dok si pisao roman, ti si se i menjao. Pa naravno, ja sam u romanu pisao roman, pa da vide, ja sam i u romanu pisao roman. To je jako čudna knjiga, vidjet ćete, ništa nije slučajno, ni imena, ni prezimena. Imena su izmišljena, likovi su stvarni, brutalno dobra knjiga, ali na vama je sud. Tako da znate kako, nije bilo lako, naravno, većina vas, znate, ja sam opet dobar čovjek. Najlakše je najlakše je osuditi čoveka, najlakše je govoriti o njegovim manama, o njegovom karakteru i to. Suština je naći zrnu dobrotu u njemu, a ja sam opet dobar čovjek. Većina vaspitači imaju dobre osobine. Ja ih gotivim, ali što se tiče struke, obrazovanja, po pitanju dece, ja se tu ne slažem s njima, možemo napraviti okrugli sto i da na sociološkom nivou razgovaramo što se tiče obrazovanja dece i to. Ja daleko od toga, ja nisam još uvijek završio fakultet. Ma ti imaš školu života, ono što se kaže. Ja još uvijek fakultet nisam završio, ali mogu da pričam sa njima. Naravno, nego reci mi, znaš što me interesuje? Interesuje me, evo, ti si sad izdao autobiografski roman. Svi ti vaspitači koji su te sputavali, koji su ti nabijali komplekse, koji su ti rekli da ti to ne možeš, ma ko si ti, pa da ti pišeš, ali tako. Da li posle izlaska tvog prvenca si se video sa njima i šta oni kažu? Pa, znate kako, javila se moja Milja, moja teta Marica Kuvarica,
i možeš par ljudi. Dobro, to su ljudi koji su te podržavali. Pa naravno, a ljudi koji... Ne, oni koji su te sputavali. Ma kakvi, niko njih. Koji su te diskriminisali. Pa znate kako čega nisu naručili knjige? Nisu naručili knjigu, zato što oni knjige ne čitaju. Prosto pitanje, prosto odgovor na prosto pitanje. Vaspitači ne čitaju knjige. Da nisi možda malo i ljubomorni je tvoj uspeh? Ne znam, stvarno ne bih da ja mislim da tome, da. ali već onaj koji čita knjige, on je naručio. Većina njih nisu naručili knjigu zato što ne čitaju knjige. Iako bi trebali da pročitaju moj roman koji će im pomoći da malo bolje shvate suštinu dece bez roditeljskog staranja i suštinu dece iz doma i kako ne treba dece da se vaspitavaju. Naravno, da, to je teško dobro. Ne znam, rekao sam, mislim da nisu poručili roman zato što ne čitaju knjige. Mislim, ništa deblje novina nisu pročitali. Kako može neko da čita knjige? Ali nisu možda povukli svoju reč? Ne znam, većina njih, ne znam stvarno, nisu mene mnogo, ne znam da kažem, kritikovali to, ali su me sputavali, oni nisu verovali. Nisu oni mene vređali, tukli i to. Znaš, ima vaspitači, većina vaspitača imaju fore kao, znaš, pošto hoće da bude autoritet. Pa klincu nekom zavrne ruku, znaš, mislim, ne zna kako da pridobije... Pa to nije autoritet. To je autoritarnost. To je fizičko nasilje. To je autoritarnost. Autoritet je kad moje milje dođu kod mene u školu, a ja po crvenim, jako imam sve petice, razumeš? To je autoritet za mene. A ovo što, znate, ne zna kako da pridobije autoritet, hoće da je glavni vaspitač i ono uvrće detetu ruku. Dobro, to su kompleksi. To su neke, znate, to su neke, ne znam, posle nemam reči da opišem taj metod rada. Nije ni bitno, oni uopšte nisu ni bitni ni poenta ove priče, mislim, ne treba gubiti vreme na takve ljude. Naravno, ali cilj mi je da završim fakultet i da budem vaspitač u tom domu. Naravno, ti sad završavaš srednju školu, koji? Završam za modnog dizajnera, upisam 4. stepen, ostalo su mi još 3 ispita do kraja, daću ih do juna, diplomski, uveliko imam i online sastanke što se tiče fakulteta filozofskog, smer socijalna politika i socijalni rad, upisat ću ove godine i daće... Ipak si se odlučio za to? Pa naravno, bit ću socijalni radnik. Stvoren sam da ispatnje moje, učinim mnoge jake i da mnogima pomognem kroz moju priču, što se moje knjige tiče i ja imam podlogu, ja mislim da mogu da budem dobar socijalni radnik. I hoću da vam kažem to da sam mnoge slabe učinio jakima, iako sam ja sam slabić. Znate, tako da eto. A zašto kažeš za sebe da si slabić? Pa ja sam mnogo emotivan lik, znate. Ja sam dosta emotivan i dosta sam temperamentan i kada se to pomeša onda izbije iz mene ta neka energija dosta velika. I šta se desi? Pa eto, dosta puta ne umem da se iskontrolišem i da eto. I to i dalje traje? Pa ne, trudim se sad naravno. A, znači popravlja se? Naravno. Sve ide s godinama, ono što se kaže. Naravno, sve ide s godinama. Mada ja sam dosta onako malo, osjećam se duplo starije, realno. To je ono što sam ja rekao. Ti si mnogo prerano odrastao. Pa to jeste. Jer bukvalno tvoje detinjstvo, ti si ga preletao. Drago mi da sam svoje detinjstvo pretočio u reči, mada to je samo 1% mog života, biće i drugog dela, ali samo da odmorim malo, jer... Ali bi ponovo radio tako nešto, eto sad, iz tog ugla, sad? Šta da radim, na primjer? Pa eto to što si radio pre, kao mali. Ne, naravno, ne bih. Ja nisam, prvo morate znati... Šta bi promenio? Prvo da vam nešto kažem. Ja nisam to radio zato što ja to volim da radim, već zato što nisam imao... Šta dete sa... Dobro, bio si dete. Dete sa 8 godina ne može da radi. Dete sa 8 godina ne može da krade, jer on ne zna da krade. Dete sa 8 godina može samo da prosi. Pogotovo ako je ostavljen od strane roditelja i pogotovo ako sistem, ako sistem to dete ne zbrine, on će da prosi. Ja nisam prosio sa 12, sa 13, ja sam prosio sa 8, ali sam danas počeo da kradem, da budem nemiran, da se uvlačim u neko loše društvo. Pa sa 15 sam već promenio... A šta se najviše kralo, ako nije tajno? Pa šta se kralo, šta znam. Ne bih dotakli. Ali ima to u knjizi? Pa ima u knjizi, tako i zapravo počinje knjiga. Dobro, nećemo... A naravno, ima i fikciju u tom romanu, tako da eto. Želim da kažem nešto, nemoj da misle da imam 19 godina pa da ja kao, da je to knjiga kao prosta, da to nije zanimljivo. To ćemo mi da ostavimo publici. Želim da pravi kritičari ocene moj roman, želim da pravi kritičari ocene moj roman, one koji sudi meni, a ne mom romanu, pogrešio je. Neka sude mom romanu, a ne meni.
toliko. Pa nije baš toliko. Kažem. Ja mislim da nije ni malo lako napisati, ovde ima preko 250 stranica, mislim, to Pa da, pa. nije za podcenjivati. Pisao sam je žuljevitim rukama, toliko sam prokrvario da je napišem. Jesi zadovoljan? Dobro pitanje, srećan nisam zadovoljan, jesam, osjećam dozu zadovoljnosti, eto, drago mi da sam istrao i da sam ispao Božji junak, što bi se reklo, i drago mi da sebe i sve ljude koji me podržavaju, koji me bodri i koji me štite, pa i oni, eto, pozdrav i onima koji me ne vole. I oni su mi bili buru u leđa. I drago mi da sam istrao i hvala svim dobrim ljudima koji su mi pomogli da ovaj roman izađe i ugleda svetlost dana, jer bez njih inače ne bih mogao da odmah objavim svoj roman. Tako da eto, puno su se ljudi javili i sve to. A šta misliš? Ja još uvek, eto, trudim se da to bude. A šta misliš, da li od ovog romana, tvog autobiografskog romana, može da se napravi film? To je jedan savršen scenarij za jedan dobar film. Zato što previše dijaloga ima i mislim da to je mislim da bi Paskaljević i Kusturica treba da pročitaju oni knjigu, da vide. Pa ko zna, nikad se ne zna, evo preporuke. Milioner iz blata, da ga nazovemo. Da. Tako da, eto, mislim da je to dobar scenarij. Mislim, oni to dobro rade, tako da ne moramo mi njima da namećemo. Oni ako osete potrebu da treba da se pravi, znaju oni kako se to radi. Mislim, pokazali su se Naravno, tako da mislim da je knjiga dobar scenarij za jedan dobar film i da bi, ali pre svega želim da se to čita i da pomogne, i da biblioteke naručuju moju knjigu, da puno biblioteke naručuju moju knjigu. Zbog čega? Zato što bi tamo ta knjiga trajala i ljudi bi tamo, deca bi puno čitala. I za 2 veka bi ta knjiga tamo bila. I onda bi svakom ta knjiga mogla da pomogne. Ja mislim da ova knjiga treba, evo ti si treba danas... u osnovnu školu da se ta knjiga čita, umesto Marka Kraljevića nek čitaju Grad Bola. Dobro, to sad nije na nama da mi odlučimo šta i kako, nebitno. Ali kažem, ovu knjigu, ti si evo došao danas iz Niša da uzmeš drugo izdanje, je li tako? Da, drugo izdanje. To je za svaku pohvalu. Tako da, evo, možeš da nam kažeš, znači svi moji pratioci na mom YouTube kanalu, kako mogu da dođu do tvoje knjige, gde mogu da je kupe? Rado ću sve polako objasniti. Knjiga trenutno još uvek nije po knjižarama, što ne znači da neće biti. Trenutno mogu da je nađu kod mene lično potpisanu, šaljem potpisan primjerak i stiže u roku 24 sata. Mogu poručiti na metikamberi.com ili na društvenim mrežama Meti Kamberi. Takođe šaljem potpisane primjerke. Na sajtu imate instrukcije za slanje u inostranstvo, tako da eto, bit će mi drago da vam pošaljem potpisan primjerak i da vas pre svega svakog pojedinačno nazovem kada bude promocija i da se družimo i pričamo o romanu. Biće mi zadovoljstvo i da naravno da čujem utiske. Znači metikamberi.com, šaljem potpisan primjerak, drugo izdanje, prodato je više od 700 knjiga za manje od mesec dana. Naravno, autor najmanje zaradi od nisam ja zaradio neke pare. A nisi ti to pisao zbog zarade? Ja sam to napisao da se to čita i eto, bilo bi mi drago da ljudi čitaju to. Zato što to je sve moja bol, sve sam svoje unutrašnje strahove, porive. Dobro, to ostaje, ko kupi, on će da pročita. Ja mislim da ovu knjigu treba svako da ima u svojoj kućnoj biblioteci i da je prenosi s kolena na koleno, da deca čitaju, da vide da nisu sva deca isto i da sva deca ne žive isto. Znači ima i one dece koje žive kao što si ti živeo. Pa da, ali pre svega da... se slažiš sa mnom? Naravno, slažem se s vama. Pre svega da kažem, takođe treba da naruče knjigu i psiholozi i sociolozi, jer je to jedna filozofska tema koja tera na razmišljenje, treba da poruči i socijalni radnik, i psiholog, i pisac, i naučnik, i neko ko istražuje o romskoj kulturi. Knjiga će dosta progovoriti i o romskoj kulturi, i o načinu života na ulici dece bez roditeljskog staranja, i pre svega progovorit ću o tome da nije sve u sistemu onako kako je zamišljeno. To je suština knjige. Jedna bolna, iskrena priča, zato i zaslužuje mesto u publici
i čitaoce pre svega. Dobro, ovo je prvenac. Naravno. Ja se nadam da ćeš ti da nastaviš dalje. Kakvi su ti planovi? Planovi su mi da sad upišem filozofski fakultet i da eto, ali u materijalnim sam neprilikama još uvijek. Moram da se izborim da eto, oko toga i da upišem fakultet, pa da vidim da eto završim studije. Dobro, evo, ovim putem možda neko gledat će ovo, sigurno neko. Ne neko, mnogi će gledati ovo. Pa eto, možda se neko nađe. Ko će da ti pomogne? Da završiš fakultet. Ja ne tražim milostinju ili bilo što. Ne milostinju, što milostinju. Jako je ružno jakog čoveka saželjevati ili slično. Ja samo želim da eto živimo svoje umetnosti, od svoje knjige, da ljudi čitaju moj roman i to je za mene veliki uspjeh i eto to. Dobro, ja mislim da će da se nađe. Ali što se tiče samo samih planova, mojih planova, ja planiram filozofski fakultet da upišem i da eto, imam devojku, srećno sam ostvaren po tom pitanju, ona je uz mene. Imaš veliku podršku? Imam veliku podršku, eto, od nje. Nadam se da ću kroz par godina, eto, živjeti normalno, kao i svako drugo normalno biće, jer život koji sam živeo baš i nije dostojan jednog ljudskog bića. Edi, hvala ti puno na razgovoru, vidjet ćemo se mi još, sa još napisanih romana tvojih, ali da ne budu ovakvi, nego da budu malo lepši. Hvala. Pa, trudit ću se, ali opet, ljudi vole iskrene priče, tako da neću da mažem. Dobro, to je tvoje, ali kažem da ne bude baš ovako, nego nešto drugo. Takve priče menjaju svest. Ova priča menja svest. Jer su meni knjige promenile svest. Meni, eto, tako da tužne priče, iskrene priče menjaju ljudima svest, tako da eto, ja sam pronašao svoj žanr, tako da eto, hvala vama i vašim gledalcima. Hvala ti najlepše. Uručite ovaj roman na metikandmedija.com pa se vidimo i čujemo i družimo. Hvala ti najlepše, hvala ti puno, ja te želim od srca puno uspeha, a znam, uspećeš. Meti Kamberi, upamtite to ime i prezime, ima toliku jačinu da jednostavno zrači i od ovog imena Meti Kamberi bit će mnogo veliko.